Pozdrav svima, evo nas u novom klipu, neki kratak tutorial kao što sam rekao, to jest ne znam da li sam rekao, nema veze, kako skinuti Sony Vegas Pro 13. Znači, šta radimo, ja ću vam staviti link, nećete skidati odavde jer je ovo puno reklama i gluposti i ne znam da li, sad ćemo baš da vidimo da li može, ako vam dam baš link da li ćete tamo tačno stvari, može i tako. Ok, htio sam da stavim na Google Drive, ali nema potrebe, ako se obriše link imam ovdje, tako da jednom ću staviti i moći će svi da vide, da skinu, ako se obriše link, ali ne verujem da će se ovo skidati uopšte, piše complete zato što sam ga već skinuo, čekaj da restartujemo, evo ga, bam, imamo download, stisnete to lagano, skida se, skinut će se, ne znam koliko će skidati, pošto koristim šugavi Explorer, ako se pitate zašto, Chrome je nešto crashuje, buguje, ne znam zašto, ne mogu da bošte ne radi, bukvalno ne radi, ukucam nešto ne izaočita, tako da sam morao, bio sam primoran da uđem u ovaj Explorer, ušao sam i skinuo sam pošto je Explorer, naravno, a to i u Chromeu isto tako iskoči i stisnete save, vidite ovdje inače treba bude save, ali ja sam ga već save-ovo, tako da stisnete save i bio sam ga save-ovo na desktop, znači bude ovako WinRAR i šta sam uradio da pretvorim u folder, znači već znate, WinRAR bukvalno, verujem da svi imaju bukvalno, ne znam da ovo što treba da objašnjavam, kako se to skida, pošto mi za to stvarno svi imaju, već na kompu, tako da stisnete ovo, znači extract to Sony Vegas Pro, baš, napravit ćemo ovako folder i kad napravi uđete i onda imate još jedan folder. Sada, ovo su sad stvari koje treba da obratite pažnju, na koje treba da obratite pažnju, znači idemo ovdje, desni klik, merge. Možete dva put levi klik, ali dešava se, evo baš ovdje je pisalo da nekad kliknete dva puta, otvori se kao notepad, što vam ne treba. Desni klik, merge, yes, ja stisnuti novo sam već uradio. Desni klik i na English, pošto ćete engleski koristiti, ako koristite neki drugi slobodno, ali treba vam većina će engleski uzeti. Merge isto, lagano, onda idemo ovamo. Sva tri instalirajte, znači nam po jedan, znate već dva put levi klik, ne moram da objašnjavam, to se zna. Znači na svaki run i ili open, kako da ste, sva tri instalirajte. Zatim ovo, merge, yes, samo što neće sada. I kad to sve mergeujete, instalirate, kad ste to sve uradili idemo ovo. Znači, dva put levi klik, instalirajte, već znate kako to ide, sad ću pokazati, samo sekund. Ok, next, sad ne mogu ne izinstaliram jer ga već imam, neće mi ni dati. Tako da instalirate, i kad instalirate, kad završite, uđete ovako lepo, evo vidite ovako će vam pisati. I to je to, lagano. Uglavnom, to bi bilo to, to je kratak tutorial, daću vam link, sve ćete imati, to jest taj jedan link, tako da znači to sredite, imate Sony Vegas i onda možete napraviti onaj intro od prošlog, mislim radite što hoćete s Vegasom, bolim ovo nego kažem, ovaj video pravim zbog onog jučerašnjeg videa gde sam napravio kako napraviti intro u Sony Vegasu, što ne možda uradiš ako nemaš Sony Vegas, logično, tako da evo vam Sony Vegas, za one koje nemaju i ne znaju da skinu, to je bilo to, evo ovo čudo. Tako da nadam se da vam se svidjelo, to jest ne, nadam se da vam je pomoglo, da vam se svidjelo, ne, to nebitno, bitno da je pomoglo, vidimo se sljedeći put, poj.